Dobar dan. Ja sam Narcisa Stanković, direktor firme Unilux NS i ovde sam danas sa svojom ekipom. Tu je Aleksandar Popović, naš direktor razvoja, glavni projektant Miloš Radulović i Bane Hristić, naš izvršni direktor koji vodi računa da ne zabušavamo na poslu. Firma Unilux NS je osnovana 1992. godine i to znači da smo ove godine napunili 21 godinu. Program o kome ćemo pričati danas je primjena novih informacionih tehnologija u obrazovanju, odnosno virtualna instrumentacija ili softverska instrumentacija i elektronska nastavna sredstva. Zamislili smo da u prvom delu možda malo više mi pričamo, kada vam bude previše, da kažem, priče, možemo napraviti jednu kratku pauzu i posle toga, onoliko koliko ste zainteresovani, da neko od vas uradi po neku vežbu i da popričamo o svemu što vas zanima iz onoga što budemo pričali. Firma se bavi proizvodnjom, inženjeringom, edukacijom i projektovanjem. Kad kažem edukacija, to podrazumeva, znači mi radimo proizvodnja, proizvodnja su ovaj naš uređaj koji nazivamo školice, imamo uređaj za testiranje fizičkih sposobnosti pojedinca i druge stvari i pravimo upravljačke sisteme i sisteme za nadzor i upravljanje i neke merno-akvizicioni sisteme. Za sve te sisteme treba napraviti projekat. Kada ih napravimo, pustimo u rad, onda treba izvršiti obuku. Obuku radimo korisnicima, a ovo što smo ovde napisali, edukacija, to se odnosi pre svega na kurseve LabVIEW-a koje mi držimo. Znači, naša firma je alliance partner firme National Instruments i ovlašćeni smo da držimo kurseve iz LabVIEW-a koji se smatra industrijskim softverskim standardom. Virtualni instrument, to je instrument koji mi faktički softverski definišemo. Znači, postoji, na primjer, jedan klasičan osciloskop i postoji naš osciloskop koga ćete moći da vidite ovde kako izgleda. Znači, da bi se realizovao jedan virtualni instrument, koristimo različite hardverske podloge, da kažem. To su različite merno-akvizicione kartice, neki Compact DAC sistemi, Compact Creo i tako dalje i naravno PC na kome se vrti softver i deo, ili ceo softver ili deo softvera na kome je realizovan interfejs ka vama. Školice, kako smo ih mi nazvali, je savremeno nastavno učilo za izvođenje različitih laboratorijskih vežbi. Do sada smo mi realizovali nekoliko kompleta, znači sa jedan set iz fizike koji pokriva jednosmerne i naizmenične struje, termodinamiku, realizovali smo digitalno merenje vremena i kad napravimo uređaj sa kojim ćemo meriti rastojanje, rešit ćemo, da kažem, i mehaniku. Uradili smo set za mobilnu telefoniju, set iz biologije i set iz hemije. Šta to podrazumeva, to ćete vidjeti za vreme prezentacije i u nastavku, da kažem, priče. Koji je princip rada? Na slici vidite ovo, a može, evo, Aleksandar je sada okrenuo. Znači, na samoj osnovnoj ploči nalazi se jedna merno-akviziciona kartica. U ovom slučaju to je kartica USB tipa 6008 koja ima određene resurse. Znači, ta kartica može da prihvati 4 analogna diferencijalna ulaza, odnosno 4, da kažem, merenja, 4 senzora koje daju naponski ili strujni izlaz, obezbeđuje da možemo da imamo 2 neka analogna izlaza i ima 8 digitalnih ulaza i izlaza. Ja sada pričam kao da vi svi znate šta je to, a da ne bi gubili vreme, da kažem, jer nije suština ta, nego je suština, da kažem, u fizici ili hemiji ili biologiji. U vežbama možemo o tome popričati posle. Sav hardver je, da kažem, izvučen na samoj ploči i vidjet ćete kako smo to konceptualno, da kažem, iskoristili. Na samoj ploči je i neki funkcijski generator i izvor napajanja od 5 volti.
Tako da kada radite sa ovakvim sistemom, nije vam potreban, na primjer, digitalni multimetar, voltmetar ili takve stvari, a nije, što kaže, zgoreg i da se ima, da se napravi, na primjer, kontrolno merenje i da se uverite da je to stvarno tako. Pri realizaciji, da kažem kad radite svaku vežbu, softver vas je napravljen tako, on je faktički intuitivan, realizovan je tako i vodi vas kroz ceo, da kažem, eksperiment šta i kako treba da uradite. Svi resursi koje omogućava, da kažem, softver, odnosno PC, su iskorišteni. Znači, nema potrebe da vi na milimetarskoj hartiji sada crtate one tačkice, pravite grafikone, da pišete tabele i tako dalje. Znači, u ovoj fazi je to iskorišteno da napravljen je softver tako da ta merenja se automatski, da kažem, beleže, crtaju se i grafici, imate i tabele i može na kraju vežbe da se generiše i izveštaj. Ukoliko je sve to umreženo, to je bitno za nastavnike, onda oni mogu da prate i izveštaj o svakoj vežbi, pregledaju i to. Suština u ovome je da je sve realizovano faktički na standardnoj industrijskoj platformi. Znači, imate akvizicijnu karticu, ovi dečaci koji su sada iz ove srednje škole, elektrotehničke, možda će sutra već kad počnu da rade da se susretnu stvarno u realizaciji kad rešavaju neki problem sa time. I taj, kažem, LabVIEW ne kao neki egzotični jezik ili to, nego kao standardan softver. I prednost je u tome, znači, da se između ostalog kroz ovo vi pripremate i za budući život, radni život. I u tome, mislim, između ostalog i prednost ovog sistema. Ono što omogućava, da kažem, i drugu stranu je da ukoliko posjedujete softver, razvojno softversko okruženje LabVIEW-a, i vi sami možete da kreirate svoj eksperiment ili neko posebno merenje i na ovom hardveru da proverite da li ste dobro napravili taj softver. Znači, i na jednu, da kažem, i na drugu stranu. U svakom od setu od ovih vežbi vi imate nešto što se zove dodatak. Taj dodatak je namenjen pre svega za profesore koji mogu da vam pokažu kako se urade neka nova merenja ili nešto i naravno za učenike, na primjer u dodatnoj nastavi koji su rešili da naprave neki eksperiment. Prošle godine u Matematičkoj gimnaziji prvi puta je pokrenuta takozvana LabVIEW akademija za đake 3. i 4. godine. Na završetku, da kažem, te LabVIEW akademije oni mogu da polažu ispit i koji važi, da kažem, ajde svugde u svetu. Na taj način smatram da se pripremamo, kažem, što više za budućnost. I napravili smo bili jedno takmičenje, to je takmičenje imalo krilaticu koju uzmi znanje, ne pristaje na manje, za najbolje osmišljen eksperiment iz prirodnih nauka koji je realizovan kroz, da kažem, taj softverski paket. Ali suština nam je bila u stvari da vidimo da se najbolje osmisli eksperiment. Toliko od mene, a sada ćemo da pređemo, da kažem, na realizaciju. Ja ću vam sada, kako je Narcisa rekla, preći ćemo na ovaj praktičan prikaz načina na koji školice funkcionišu. Kao što je ona rekla, uz ovu osnovnu ploču koja dolazi u svakom od mogućih kompleta koji neko posle, bilo to za biologija, hemija, struje ili šta god, dolazi i dodatna, da kažemo, merna oprema. Tako, recimo, ukoliko se uzme komplet iz elektrotehnike, odnosno struja, dobijaju se ove komponente, gde su realni otpornici, kondenzatori, kalemovi i slično. Ukoliko se uzme komplet iz biologije, uz ovu glavnu ploču dobijaju se ovakvi senzori, kao što su, na primjer, temperaturni senzori, pH senzor, senzor koncentracije ugljen dioksida i slično. Ja ću sada da vam pokažem kako izgleda samo ovo softversko okruženje koje vodi učenika kroz realizaciju laboratorijskih vežbi. Ono se kao i bilo koja druga aplikacija instalira na vaš računar. Ovde možete vidjeti ikonicu i kada se pokrene, dozvoljava vam da pokrenete neki od određenih
kompleta, da kažemo, koji hoćete da radite. Mi ćemo sada da izaberemo vežbe iz biologije. Kada se pokrene ovakva aplikacija, onda će da se program će da traži da se upišu podaci o učeniku kako bi se izvršila jedna onih funkcionalnosti koje smo videli, kako bi se automatski generisali izveštaj o urađenom eksperimentu koji onda nastavnik može da koristi u proceni toga koliko je, da kažemo, uspešno urađena vežba. Mi ćemo sad staviti, ja ću skromno staviti svoje ime. Prvi, ja. Evo, prvi, ne znam, mi smo imali ovako. I onda dolazimo do ovog jednog dela gde je dat izbor, odnosno odakle se bira vežba koja će da se radi. Ovde možete vidjeti sve vežbe koje su realizovane u kompletu za biologiju. Znači tu imamo prvo uvodnu vežbu o samim senzorima, gde se učeniku se pokazuje kako se koristi senzor za merenje temperature, za pH, za koncentraciju ugljen dioksida i slično. Imamo potom vežbu vodeno kupatilo, onda biljni pigment kao pH indikator i sve ove druge prikazane vežbe. Svaka od ovih vežbi propraćena je detaljnim uputstvom. Mi ćemo sada u svrhu demonstracije pokazati prvo vežbu koja se zove efekat staklene bašte. Prećemo ove oblačići, pokrenuti ga i ovo je sad taj softver koji vodi učenika kroz eksperiment. U gornjem desnom uglu spominjali smo da postoji detaljno uputstvo za svaku vežbu. Može da se klikom otvori uputstvo koje je realizovano u PDF-u i gde je dat, da kažem, jedna uopštena priča o tome šta se obrađuje, o temi koja se obrađuje u ovoj vežbi, sa nekim... Teorijski deo. Tako je, da, teorijski deo sa nekim i praktičnim objašnjavanjima iz nekih, da kažemo, realnih situacija gde tako nešto može da se primenjuje. I nakon tog detaljnog uputstva, kažemo, dato je opet onda uputstvo kako se povezuje aparatura, kako se povezuju senzori, kako se povezuje aparatura na ovu osnovnu ploču. I potom uputstvo kroz korake vežbe, znači šta treba da se uradi. Vi vidite da za ovu vežbu, recimo, koju ćemo mi da radimo, koristimo, sad ću da sve sam nam pokažem ovako, koristimo recimo imamo dve flaše ove i u jednoj flaši imamo svežu Coca-Colu, u drugoj flaši imamo izlapelu Coca-Colu. Znači imamo Coca-Colu sa povećanom koncentracijom ugljen dioksida i Coca-Colu sa smanjenom koncentracijom ugljen dioksida. Ideja je da uz pomoć ove lampe koja nam simulira sunce, pokažemo kako će se, kada zagrevamo jednako ove dve flaše, da kažemo, u gas koji ima veću koncentraciju ugljen dioksida, kako će brže da se zagreva. To će nam onda, kroz uputstvo koje nas upućuje, to nam tako govori o ovom efektu koji i sami imamo prilike da vidimo poslednjih godina, da zbog svih tih promjena u atmosferi, da temperature globalno postaju sve više i više. Evo ga ovako. Znači, izabrali smo, da kažem, ovo. Pripremili smo našu aparaturu, ubacili smo senzore i oni se jednostavno prema, da kažem, ovom uputstvu povežu na ovu tablu. E sad, čisto jedan kratki osvrt teorijski kako se sad svi ovi podaci prebacuju na kompjuter. Znači, mi ovdje imamo senzor koji će ovu temperaturu u flaši da prebaci u neki naponski ili strujni signal, koji se onda preko ove akvizicijne kartice prebacuje u informaciju koja je kompjuteru prepoznatljiva. I vidjet ćemo da signali koji se prikazuju na računaru, koji će učenik da vidi, odgovaraju zaista realnim signalima kakvi jesu u, da kažem, ovom mernom okruženju. Vežbice su zamišljene tako da budu interaktivne i da vode učenika kroz sam eksperiment, kroz neke, da kažem, obaveštenja u kom koraku šta treba da se uradi. Kada se kaže uključi lampu, ja ću sad da uključim lampu i da je približim ovde. Da je približim ovako flaše. I sad ova lampa simulira naše sunce.
Ono što je bitno je, vidite kako se na ovom grafiku odmah iscrtavaju vrednosti koje daje temperaturni senzor. Ono kako smo možda mi navikli neko da radimo i kako se ja sećam da smo mi radili u školi ovakve stvari, da smo imali onu hartiju pa ti onda na nekom instrumentu pročitaš neku vrednost pa ideš vamo da ucrtaš jednu tačku, drugu, treću, pa treba da provučeš liniju da bi iscrtao grafik i u takvom načinu sprovođenja vežbi fokus učenika je upravo na tome da on ucrta te tačkice, da provuče lepu liniju, da mu taj grafik ispadne onako kako on misli da treba, umesto da se fokusira na samu problematiku i prirodu pojave koju ispituje. To je ono što nam ovakav koncept rada laboratorijskih vežbi omogućava. Znači, računar i školice rade, što se tiče toga, sve umesto učenika. Grafici se automatski popunjavaju, tabele se sa vrednostima automatski popunjavaju i učenik može da se koncentriše tokom izvođenja vežbi na samu problematiku i da razmišlja o tome zašto se ovo dešava na ovaj način, šta ja sad uradim da bi ova temperatura brže rasla ili da bi bila konstantnija i samim tim je i nakon ovakvih vežbi efekat i da kažemo neko primljeno i upijeno znanje mnogo veći i kvalitetniji. Mi ovde sad recimo možemo da vidimo odmah kako ova crvena linija koja predstavlja temperaturu u flaši koja je bogatija ugljen dioksidom, kako brže raste i kako se vazduh bogatiji ugljen dioksidom brže zagreva. Naravno, to smo negde znali kroz knjige i to nam je negde ispričano, ali ovi eksperimenti zato i služe da ono što je predstavljeno teorijski na času, da učenici zaista potvrde u praksi kroz izvođenje ovakvih vežbi. Da. Vežbe su konfigurabile tako da, što kaže, evo malo smo otišli sad iznad, možemo da menjamo, da kažemo, opseg temperature i da vidimo koliko je taj, da kažemo, rast ovoga, rast temperature u boci bogatiju ugljen dioksidom veći. Ovo je jedan, da kažemo, eksperiment kojim smo pokazali vrlo onako na lagan, jedan kreativan način učenicima ono što im je predstavljeno tokom teorijskog dela predavanja. Sada ne bismo, da kažem, čekali čitav eksperiment da se odradi koliko traje, ja ću da isključim ovu lampu, da je pomerim i sada ćemo vidjeti kako, da kažem, kako se temperature vraćaju u normalu. Ono što sam rekao da su svi ovi signali realni, da nije simulirano, možemo da vidimo tako što ću recimo iz ove ploče da iskopčam jedan senzor i sad vidimo da je on poblesavio s nekim vrednostima jer ne meri ništa, u stvari on sad tu daje neke totalno slučajne brojeve, da kažem. Čim vratimo instrument nazad, mi počnemo da merimo stvarnu temperaturu koja je, da kažem, u flašici. Znači, vežba je predviđena od 5 minuta se greje, posle 5 minuta se isključi izvor naše svetlosti, naše sunce, odnosno sjelec u ovom slučaju, i onda se gleda šta se dešava. Znači, vidimo da se sad mnogo brže temperatura opada u ovom delu, odnosno mnogo su veće promene vamo gde je CO2, odnosno Coca-Cola koja nije izvetrena. Evo sad vidimo ovde generisan izveštaj za vežbu efekat staklene bašte. Odmah se vidi koji učenike. Znači, ovi izveštaj mogu, recimo u učionici gde su računari umreženi, mogu odmah da se generišu na računaru profesora. Znači, kada neki, ako ima 10 učenika, kad god neko završi vežbu, profesoru se automatski generiše izveštaj na njegovom kompjuteru i to je format izveštaja kakav se dobija. Znači, dobijaju se sve tabelarne, da kažemo, sve tabele koje su tamo, koje bi inače učenici ručno popunjavali, dobijaju se svi grafici koje bi takođe učenici ručno popunjavali, time se štedi vreme, jer tako i pruže se njima šansa da kvalitetnije iskoriste laboratorijske čase. To je bila dakle samo jedna... Možeš pokrenuti ponovno tu vežbu. Znači, ova vežba ima dva dela, ako ste videli, znači ima izbor, znači efekat plastičnog pokrivača i ovaj drugi efekat staklene bašte. Znači, prvi deo vežbe se stavi zemlja i jedan deo se pokrije plastičnim pokrivačem, a druga čaša znači nije pokrivena, pa se isto prate ovi efekti.
Ono o čemu je Narcisa u jednom trenutku pričala, to je ovaj dodatak. Dodatak se nalazi u svakom od setova, da kažem, koji dolaze uz ovakav jedan koncept. Bilo da je biologija, hemija, struje ili bilo šta. I on pruža, da kažem, jedan totalno otvorenu mogućnost profesorima da iskoriste senzoriku ili ove, da kažemo, komponente koje su došle uz dati kit. Tu su date otvoreno da se bira koji će, da kažemo, signali da se prate, koje će veličine da se mere i profesor može sam da osmisli neku novu vežbu. Znači on može da osmisli, da kažemo, vežbu koja će da uključi merenje temperature i recimo 2 merenja pH vrednosti i 1 merenje koncentraciju ugljen dioksida, da na osnovu toga osmisli neki eksperiment koji će učenik da radi, a onda se ovde daje tako opet grafički, kao što smo i tamo videli, grafički prikaz merenja i izvršavanja eksperimenta. Evo recimo da ova vežba, efekat staklene bašte nije bila realizovana, znači izravili da prva dva kanala se povezane senzori temperature i logovali, odnosno snimali signale. Znači praktično ovaj dodatak jeste loger, odnosno snimaju se svi signali koji se izaberu i pamte se neki par koji može nakon se pozove i da se analiziraju ti rezultati. Pa može bi ono, eto tamo nek se vidi. Znači ovo smo imali, da kažemo, spremno, tako, Coca-Cola i sve to. Sad ću da pokažem jednu vežbu koja se tiče temperature tla. Možeš ti samo da ispričati ja ovo? Može. Znači temperatura tla, znači ova priča je kako ošte biljke znaju kad treba da klijaju, koje je doba godine i upravo je to uvod, da kažemo, sledeću vežbu. Odnosno imat ćemo, da kažem, na različitim rastojanjima postavljene različite te 3 temperaturna senzora i gledat ćemo kakvi se efekti javljaju u toku dana. Odnosno kad stupi jutro, pa kad dođe dan, pa veče, pa noć. Znači menjaju se klimatski parametri i kako oni utiču, kažem, kako se spuštamo kroz zemlju površinski ka dubini. Sad ću moći da vidimo i koliko je... Prva stvar je ovo što je isto Narcisa spomenuli, da kažemo, povoljno jeftinoća, da kažemo, izvođenja, odnosno niska cena ovakvih vežbe. Vidimo sad za ove dve vežbe od nekih, da kažemo, supstanci i toga šta nam je trebalo. Za jedno nam je trebalo, recimo, pola litre Coca-Cola, što je 50 dinara, a za drugu nam treba malo zemlje iz bilo koje bašte i flaša, ta recimo isto od prošle vežbe, da bismo pokazali realizaciju druge vežbe. Znači, ideja je da sve ono što se nalazi negde oko nas, što nam je lako dostupno, da se na kreativan način iskoristi, konceptira učenicima u neki eksperiment i onda da oni kroz to, da kažemo, vide, da provere znanje koje im je dato ovako. Evo, ja ću da povežem samo na brzinu. Znači, dodajemo sad za ovu vežbu još jedan temperaturni senzor. I šta je ovde, da pomerimo lampu malo, šta je ideja da u jednu ovakvu flašu sa zemljom na 3 različita nivoa ubodemo 3 senzora temperature. Oni će nam onda pokazivati kako temperatura zemlje, kako se, da kažemo, njene dinamičke osobine menjaju sa dubinom. Odnosno da su uz površinu zemlje sve te promene mnogo izraženije i mnogo dinamičnije nego pri dnu. Dobro, a to znate i kad bi išli još dublje pa da vidimo fazu, odnosno u kom delu je temperatura, na primer, vode ili temperatura zemljišta konstanta, ali cijela priča je bitna da ima efekat za primenu. Znači, semena klijaju na različitim temperaturama. Sad kada pokrenemo eksperiment, softver nam traži da postavimo led na vrh zemlje. Time ćemo da simuliramo noć, tako i pad spoljne temperature. Mi smo ovde nabavili led, možda malo više nego što bi trebalo, ali dajte da počnemo.
Daj ono kesicu malo. Molim kesicu. Kupio se temperature. Prebacit ću ga da čisto nam bude zgodnije u jednu manju kesicu. I šta bi trebalo da vidimo? Da će ova temperaturna sonda koja je najbliže površini Zemlje da pokazuje to je više. Evo ovako, pomalo. Da kažem, zoomiramo ovaj temperaturni opseg, vidjet ćemo da ova crvena linija na grafiku koja je ovde najbliža površini, da ima najnižu temperaturu, da kažemo da ima najbrže opada temperatura i onda ovaj sledeća je malo, da kažem, manje osjetila ovu promenu, dok je ova donja temperaturna zona nekako konstanta i nekako, da kažemo, slabo vidi ovakvu promenu. E sad, da bi se, da kažemo, videle sve ove promene, softver je koncipiran tako da na 5 minuta menja, da kažemo, stanje. Znači, prvo će u 5 minuta da simulira noć sa ovim ledom, pa će onda 5 minuta da kaže, ok, ajde sada sklonimo led, da simuliramo neko jutro, pa će opet da se uključi lampa, da se vidi kako tokom nekog najtoplijeg dela dana skače temperatura i tako u krug. I ono što se može videti i po uputstvu, je da se zaista, evo vidite na ovoj slici, koja je nakon završenog eksperimenta, da se zaista dobiju ovako oscilacije najveće na temperaturi koja je blizu površine Zemlje i onako kako smo već dalje pričali. To nam pokazuje da kažem da su oni koncepti posle o kojima ima reči u uputstvu i o kojima smo pričali da su tačni, odnosno da se evo, mi sad možemo da kažemo da možda ubrzamo malo. Znači imaš još minut. Što sad? Ćete da odradimo vežbu na jedan ciklus do kraja? Još koliko mu treba za ovo? Pa još minut treba za ovaj da, sad je 5 sati u 6 jer bude jutro pa. Po 5 minuta, znači idu dva dana praktično. 40 minuta traje vežba, ali kažem pola vežbe 20 minuta. Pa dobro, jedan noć i dan i to je. Samo što nije izašlo sunce. Znači dajemo da uradimo, kažem, jutro. Zora je svanula. Pustit ćemo jutro kad skinemo led i posle recimo doba dana podne kad uključimo lampu pa ćemo... Sad možeš da čitaš konkretno. Dakle, znači za sve ove, u svim vežbama, na svim graficima, ukoliko je potrebno bliže odrediti neku vrednost, postoji ova funkcija kursora gde se postavljanjem na određeni neki pik u signalu ili neku tačku od interesa mogu ovde očitati tačno vrednosti koje su odgovarale tom trenutku. Da li je moguće menjati boje linija da se ne ugra? Znači, ovde kliku na bilo koji od ovih grafika moguće je menjati i, sad nas je program prekinuo, rekao nam je da sklonimo posudu sa ledom, da postavimo lampu i da ne uključuje, ovde se, da kažemo, interfejs menja na jutro. I to je ono još jedna stvar koju smo napomenuli u prezentaciji, da su se trudili da ovaj interfejs bude što moderniji, što prepoznatljiviji učenicima, jer je svi ovi, da kažemo, i računari su nešto sa čim oni i odrastaju sad i nešto u čemu su vrlo komforni i hteli smo da im, da kažemo, ovakvim nekim interfejsima stvorimo jedno prijatno okruženje u kojem oni znaju da se snalaze.
ovo što se pitaju, znači mogu da se menjaju ovi grafici, sva podešavanja njihova, da kažemo. Da izađe sunce, ja? Da. Čekaj, da ne, sad je jutro. Nema veze, možemo možda da jutro, ali evo da... Jutro se samo skloni led. A posle podne sija sunce. A posle? A šta, računa ti kaže kad... On pali na svakih 5 minuta. Rekao, samo bilo skloniti posudu sledama posle. Nisam pročitao. Promaknulo ti je. Promaknuo mi je taj Drugi deo detalj. se ostane rado objasniti kako snežni pokrivač štiti u sebe od mraza. Znači isto još jedan efekt prirode. To je recimo komplet vežbi za biologiju. Koliko ovde ima neko ko je, da kažemo, zaljubljenik u biologiju, ako ga zanima kako izgleda neka od ovih vežbi koji se vide ovde, možemo prikazati možda samo interfejs ili pusto da se vidi kako je određeno. U svakom slučaju možete to popaliti. Konsultujemo sa nekim iz prosvete, iz nastavnih služba, ko bi čitao koncept je trebalo bude takav da prati ono što učenici uče tokom redovnog. Pa to kaže, to je za malo. Naše je, da kažem, gore, a sad pošto ima jako puno pelena. Da treba da zajapačiš uvijek kod ove